Niko ne može da veruje. Sa drugaricu sinoć birali prvog nominovanog između Maja Marinković i Zvezdana Slavnića, jer su oni bili ovo nedeljni po trčci. Više glasova je dobio Zvezdan, pa je on izglasan za prvog nominovanog takmičara ove nedelje. Voditelj Mile Milošević prozvao je četiri takmičara kojima je bio ugrožen opstanak u Beloj kući. To su bili Urša Skofic, Tamara Ćosić, Damir Tepavac i Anastasija Bojić. Nakon što je Milošević jednom po jednom govorio da su sigurni i mogu da sednu, desila se potpuno neočekivana situacija. Urš i Tamara su imali isti broj glasova, pa je odlučeno da će se obe boriti za dalje opstanak u Beloj kući. U nedelju uveče ćemo videti ko od čak troje nominovanih napušta zadrugu, ko se vraća da pomrsi konce u kuću.